Dragi prijatelji, evo nas ponovo u čudnim pričama i na vaš zahtev podsjetit ćemo se na jedan događaj koji je bio u ne tako davnoj prošlosti. Naime, radi se o porodici Đokić. Mi smo ovaj slučaj detaljno obradili u našim emisijama Čudne priče u oktobru mesecu, a ono što je novo iznećemo sada. Otprilike da se podsjetimo. U noći između 26. i 27. septembra u Aleksincu, tačnije u ataru sela Moravac, ubijena je porodica Đokić. Tačnije, ubijen je Goran, Gordana i njihova ćerka Lidija. Oni su ubijeni, znači, u noć između 26. i 27. septembra, a 2. oktobra policija je pronašla njihova spaljena tela. Šok, maltene, koji se desio u celoj zemlji, a bogami i u okruženju, bio je utoliko veći kada se utvrdilo da je ovo gnusno krivično delo izvršio njihov bliski rođak, zapravo rođak u drugom kolenu, Goran Đonić, bivši komandir vatrogasne jedinice iz Aleksinca. Inače, on je motorom presreo svog rođaka kada se vraćao od majke i krenuo iz sela Moravac ka Aleksincu, ka svojoj kući. Posle, znači, porodičnog ručka, posle nedeljnog ručka, ostao je duže do kasno u noć i kada je krenuo u ponoć ka svojoj kući u Aleksincu, znači sa porodicom, odnosno suprugom Gordanom i ćerkom Lidijom, njih je na skuteru presreo njihov bliski rođak Goran Đonić i zamolio ih je da stanu, navodno da mu nešto pomognu. Onda je iz pištolja ubio svo troje, jer je znao da isti kod sebe posjeduje veću količinu deviza. Isti novac je, znači, otuđio i kasnije, kako je istraga išla dalje da se utvrdi ko je izvršio ovo krivično delo, došli su do zaključka da je to upravo uradio Goran Đonić, jer ga je prijavio jedan od njegovih rođaka da mu je navodno upravo u tim danima vratio pozamašnu količinu davno pozajmljenog novca. Đonić, da bi sve to zakomplikovao, u noći, znači 22. oktobra, on je u dvorištu njegovog sina Stefana zakopao izvesnu količinu novca da bi optužio svoje sinove da su oni izvršili ovo krivično delo. Znači, njegovom ludilu nema kraja. Naravno, policija je, kada ga je privela, odradila je i pretres domaćinstva njegovih sinova i otkrila je ovaj novac. Zbog izjave koju je on dao protiv svojih sinova, isti su privedeni. Radi se, naime, o Milanu i Stefanu Đoniću. Jedan je vatrogasac, a drugi je pripadnik Vojske Srbije. U noći izvršenja ovog krivičnog dela i jedan i drugi su bili na službenim zadacima. Imaju službeni alibi, ali policija nije bila sigurna da li su oni na neki indirektan način bili umešani u izvršenje ovog krivičnog dela i istima je odredila pritvor u trajanju od 30 dana, koji se kasnije, naravno, produžavao. Posle 2 dana od hapšenja, znači, Gorana Đonića, on je takođe rekao da je sam čin egzekucije, odnosno ubistva porodice Đokić, izvršio jedan od braće Milošević i da se radi, naime, o braći Kostadinu i Aleksandru Miloševiću. Znači, braća Milošević, koji su inače poznati u tom kraju, znači u celom Niškom okrugu, kao braća Jojke, oni su lišeni slobode pod sumnjom
da su umešani u ovo krivično delo, a sumnju na to da imaju neke veze dao je sam Goran Đonić, jer je rekao da je to uradio sve prema nagovoru braće, znači Milošević, odnosno braće Jojke, i da je on iz straha učestvovao u ovoj priči, a da sam, znači, čin ubistva nije izvršio on, nego jedan od braće Milošević. Iz tog razloga policija ih je lišila slobode, pritvor je od strane suda produžavan iz meseca u mesec. Samu sumnju da neke veze imaju sa ovim krivičnim delom, policija je prihvatila iz razloga, odnosno, znači, postojala je, znači, sumnja da su oni umešani u ovo, zato što imaju veliki kriminogeni dosije. Doduše, ne u našoj zemlji, ali imaju veliki kriminogeni dosije iz inostranstva, tačnije iz Holandije i Švedske. Ova braća su, po rečima tadašnjeg direktora policije Rebića, bila poznata Interpolu kao učesnici u raznim kriminogenim aktivnostima oko krijumčarenja kokaina iz Južne Amerike u Skandinaviju. Međutim, sama činjenica kako je Đonić u startu opisao način izvršenja krivičnog dela i činjenica da nije mogao da prepozna braću po izgledu u sekretarijatu policije u Nišu, govori da on u stvari ove momke nije ni poznavao. I iz tog razloga ja sam od samog starta, što sam i objasnio u tadašnjoj emisiji o stradanju porodice Đokić u Čudnim pričama, govorio da ova dva brata apsolutno ne mogu imati nikakve veze sa ovim krivičnim delom. Jer je apsolutno nemoguće da je neko ko je umešan u izvršenje nekog krivičnog dela na bilo koji način fizički nepoznat svom saučesniku. Znači, oni su morali duži vremenski period, ako su planirali to krivično delo, da se viđaju. Oni su morali dobro da se znaju, jer je apsolutno perpetuum mobile i prve i druge vrste pod oznakom kub da je to nemoguće, činjenično stanje da neko planira krivično delo sa nepoznatim ljudima. Oni su morali da se znaju. Jer ne može neko nekome da priđe u kafani sasvim slučajno i da kaže: vidi, ovi tvoji rođaci su puni kao Titanik, imaju puno novca, hajdemo da ih likvidiramo i da ih opljačkamo. To je glupa priča. Ovo krivično delo je apsolutno bilo samo u mozgu Gorana Đonića. Kompletno, ceo plan, od samog početka, kako je planirao da izvrši ovo krivično delo, počev od nabavke pištolja, zatim izrade prigušivača, pa do samog načina odvođenja sa glavnog puta svog rođaka, navodno da mu nešto pomogne i tome slično. To smo, znači, sve obradili u prethodnim emisijama o porodici Đokić u Čudnim pričama. Ovaj monstrum je izvršio sam ovo krivično delo, znači sa umišljajem, jer je znao da kod sebe posjeduju veću količinu novca. A on je takođe jednom rođaku duži vremenski period bio dužan 10.000 eura i odmah posle izvršenja ovog krivičnog dela on je taj novac i vratio. I to je u stvari bio glavni putokaz ko je izvršio ovo krivično delo. Kada je rođak prijavio da mu je Goran pod sumnjivim okolnostima vratio novac koji mu duguje duži vremenski period, policija je odmah znala ko je i izvršio ovo krivično delo. Međutim, nejasnoća se stvara kako su u vođenju ovog postupka
ne samo od strane policije, već i od strane suda, mogli da dozvole da Džonić optužuje ljude za izvršenje ovog krivičnog dela i da pravi konfuziju oko istog. Naime, on je rekao, braća Jojke su izvršili ovo krivično delo, a i jedan i drugi momak, i Kostadin i Aleksandar, imali su izuzetno dobar alibi. I pored toga, znači napominjem, što oni imaju u inostranstvu malo poveći kriminogeni dosije, to nije razlog da ako je neko nevin i može da dokaže da u tom trenutku nije bio na tom mestu, bude lišen slobode za direktnog izvršioca istog krivičnog dela. Naravno, može biti doveden u vezu sa istim, iako se ne nalazi, znači na mestu izvršenja krivičnog dela. Može on u tom trenutku da bude i u inostranstvu, a da je isto krivično delo planirao. Ali, kako sam u mojim emisijama objasnio da je to prosto nemoguće i da se sada ne ponavljam, da ne navodim koji su to sve razlozi, tamo sam to detaljno objasnio, čak sam i rekao da momci sa takvim iskustvom koji su stekli u inostranstvu, u svom, znači, nečasnom poslu kojim su se tamo bavili, sigurno ne bi uradili nikakvo delo u svom mestu. Čak šta više, ovi momci nisu radili nikakva dela ni u svojoj zemlji. Međutim, ne znam iz kog razloga, znači organi koji su vodili ovu istragu verovali su Džoniću. I bilo kako bilo, ovi momci su proveli 5 meseci u istražnom zatvoru. Pušteni su 1. marta 2022. godine sa obrazloženjem da ne mogu biti dovedeni u nikakvu sumnju da imaju vezu sa ovim delom. I oni su, znači, oslobođeni. Takođe, i jedan od sinova, tačnije Milan Džonić, je oslobođen. Drugi Stefan je ostao u pritvoru da se obave još neka veštačenja, ali će najverovatnije i on biti pušten na slobodu. Jer imaju, znači, službene alibije svojih službi za koje su radili. Jer su i jedan i drugi te večeri bili na dužnosti. Naravno, oni kao sinovi možda mogu biti dovedeni u neku vezu da su navodno znali šta otac sprema i sigurno da im zato sledi krivična odgovornost. I oko njihovog pritvora se nisam puno bavio, u smislu 100% su nevini ili ne, bez obzira što imaju sigurne alibije. Međutim, ubeđen sam da i jedan i drugi momak apsolutno nemaju veze sa izvršenjem ovog krivičnog dela. Takođe će, znači, i mlađi Stefan Džonić najverovatnije uskoro biti oslobođen. Naravno, Goranova majka, gospođa Đokić, ona je jako razočarana u sve to što se desilo, naravno skrhana je bolom, i sada ova oslobađanja jedno za drugim njoj deluju šokantno. Ona je samo izjavila da je prezauzeta oko spremanja i gradnje grobnice svojim najmilijima i rekla je samo da neka ustanovi policija koja je direktno, odnosno koja je jedini odgovoran za ovo krivično delo i neka po zakonu bude kažnjen da bi njeni najmiliji mogli da počivaju u miru. I rekla je za one za koje istražni organi nemaju sigurne dokaze, bolje da budu oslobođeni nego da neko nevin za nešto robija, a da nije to uradio. I mislim da je ova žena 100% u pravu. Njen bol je najveći na svetu, izgubila je svoje najvoljenije i kaže da bi sve mogla
na neki način da podnese mnogo lakše, da je bar, kako kaže moja devojčica Lidija, ostala u životu i da nije bila te večeri sa roditeljima. Ovako, ona jedino što može da učini, kako kaže za svoje najmilije, to je da im napravi grobnicu koju upravo i pravi ovih dana. Tako da, u vezi ovog slučaja, samo hoću da kažem da sve ono što smo govorili u vezi braće Milošević, da su nevini od samog početka, rekao sam i koji je glavni razlog. Razlog je bio upravo taj što ih Goran Đonić nije mogao prepoznati u SUP-u u Niš, je u stvari jedna petomesečna tortura koju su ovi momci pretrpeli. Njihovim porodicama je nanet, kako bih rekao, veliki bol, zato što nije mala stvar da budete u stvari osumnjičeni i uhapšeni za ubistvo nekog svog komšije, a da to niste uradili. Jer ja znam kako je to svuda, znači ovde u našem okruženju, da kada se tako nešto desi, nije samo žigosan onaj ko je to počinio, nego i čitava familija. I mogu da zamislim kako su se osjećali ovih 5 meseci u pritvoru. Najmanja je stvar tu sada obeštetiti finansijski ljude, kako je to već zakonom predviđeno u nekim izvesnim dnevnicama. Ko je to predvideo, te dnevnice, da iznose ovoliko ili onoliko i ko je aršin merenja toga, ja to ne znam. To što će im biti plaćeno, to je smešna priča. Smešna za ono što su oni preživeli, ali nije smešna ni za samu državu, jer sve to plaćamo mi, koji smo poreski obveznici. I nije mi jasno da neko ko je rekao, jeste, to sam ja uradio, ali su ti i ti meni naredili. On je to isto mogao, kako sam i tada objasnio u tadašnjim emisijama o ovom slučaju, mogao je da kaže, to mi je naredio taj i taj. I mogao je da kaže, recimo, patrijarha, da je on umešan u to krivično delo. Da li bi i njega uhapsili? Mogao je da kaže nekog uglednog hirurga iz Niša, da je umešan u tu priču. Da li bi i njega uhapsili? Mogao je da kaže ime bilo kog čoveka koji mu se nešto i nekad zamerio. I šta slučajno da taj čovek nema alibi za to veče? Jer nekad se jednostavno desi da ne mogu da dokažem priču, znači ja je pričam, ali nema svedoka za to, da sam bio na tom i tom mestu iz nekih razloga, znači mojih ličnih razloga, i sad da neko nešto kaže, pa taj je izvršio krivično delo i šta ako se nema alibi? Ovi momci nisu prošli poligraf, oni su pali na poligrafu. I kao što sam milion puta rekao da poligraf nije, znači i ne može biti dokaz na sudu, mi određujemo pritvor u beskonačnost. To je ono što je najčudnije u ovoj priči. Oni, činjenično stanje, generalno nisu čisti momci. Iz inostranstva imaju taj kriminogeni dosije, ali to nije razlog da ako neko u njihovom selu ukrade kokošku, da su oni krivi, samo zato što su prevozili, recimo, brodom kokain iz Južne Amerike za Holandiju. Oni su tamo gonjeni za to delo, hapšeni i osuđivani. Isti su iz tog razloga i nekoliko puta menjali svoja imena. Tako da uopšte ja i ne znam kako se zapravo oni zovu. To je izjavio i tadašnji direktor policije, da i on nije siguran kako je pravo ime ovim momcima. I da je to bio jedan od razloga zašto su oni sumnjivi. Ali o tom potom, bilo kako bilo, pratit ćemo sve u vezi slučaja porodice Đokić. Ovaj slučaj nismo zaboravili i ne smemo ga zaboraviti.
čekamo podizanje optužnice i zbog toga što ista nije podignuta, nismo se bavili ovom tematikom izvesno vreme. Jer nismo imali do današnjeg dana ništa novo da kažemo. A sada je samo ovo što je novo u vezi ovog slučaja. Da su oni, za koje smo mi tada tvrdili da su nevini, upravo i pušteni iz pritvora zato što nemaju nikakve veze sa izvršenjem ovog krivičnog dela. Dragi prijatelji, o svemu ćete biti obavešteni u vezi ovog slučaja, a ja bih vas isto zamolio da pošaljete vaše komentare u vidu, znači, vašeg razmišljenja u vezi ovog slučaja i da li su braća Milošević po vama trebali da budu u pritvoru ili ako ste, znači, pratili moje ranije emisije sa mog YouTube kanala u vezi ovog slučaja oko stradanja porodice Đokić, samo da prokomentarišete trebali su da budu u pritvoru ili nisu trebali da budu u pritvoru. Ja mogu da opravdam sa razlogom pritvor do 30 dana, ali preko toga to je već ozbiljna priča. Dragi prijatelji, u iščekivanju vaših komentara ja vas pozdravljam i vidimo se u sledećim čudnim pričama. Do tada, moj pozdrav!